Naciju, kratko, jasno. Dobro veče. Čeka nas igra istine na kojoj ćete moći svašta nešto da kažete i kad dođe igra istine, vi zaremite. Jer se istrošite toliko na nominacijama? Ne, nego istro, evo meni. A to nije cilj. Kao da me neko upucao, znači ono, užas. Bilo prvi sat vremena za njenog posle, brate. Ono. Vidi me, pao sam. Digni me, pa. Okej, okay, tiše. Tamaris i Adam, Adam je prvi. Kad sam ispio zadnje dva, prvo sam se vidio s Adamom i sa vlastikom s Plava Rivera, Pavlom Ivanovićem, pozdrav za njega. Pozdrav za Pavlu. Dragane Mitar, bivši ljubav. Da, šalim se, pozdrav, pa jo. Što se tiče Adama, ništa, on i ja smo prijatelji, nikad ga nisam napadao za crnim stolom i ovdje kao i ostali. On i ja pričamo dok šetamo krugove. Pa ja bi. Ako ga, tebe ništa ni ne pitamo, ko veze pričamo van. Što se tiče svega, samo što nije reality, ako me pitaš nešto, uvijek sam ti dao neki savjet, ako mogu. Zamerao sam ti samo kad si pričao loše, neka raskinete to, znaš, to će svijet ti zamere, normalni. I eto, sad malo si mi zanadio sad ovo, kad si ljubomoran, na primjer. Pusti je, to kad je rekao sad s Kerićem, treniraću, ti si pogledao čudno. Pusti je malo nogu. Samo da mi se ne prebacuje sutra. A, neće, brati, da ti prebacuje. Ti koji ti prebacuju za kečap i to je ono. Ne, nije do toga, Milane, ne želim neko da mi nešto prebacuje, ja sam ti ovo učinio. Ma šta te briga, brate, to samo je njihovo. To. To je njihovo loše. Bole te uvo ko ti prebacuju, oni su sami loše ljudi. Baš te briga. Otkud znam? Ne, kaže, kad bi, ne zna. Nema veze, to je njihovo, Adame. To je njihovo, ako ti prebacuju, treba ti da se malo više družiš s nama. Jer ovdje kada ja tražim slatkiše, na primjer za nju, oni meni to odmah prebace. Ti si tražio za nju. Ne lažite. E, to ne želim misli da mi se desi ovam, razumiješ? To je njihovo. Znam, to se već desilo, razumiješ? Jasno. I onda sad ne mogu da tražim. To je njihovo, moj ti savjet, malo se više, ono, malo više pusti. Vidiš da je prebacila da si nesiguran u sebe. Rekla je, pa možda bi trebao, znači bukvalno rekla da si nesiguran. Ali opet gledaj. Tom ju bomorom. Busti je, malo druži se s nama, malo, znaš, ipak 24 sata ste ovdje, jebi ga. Kad si napolju... Tiše! Kad si napolju, onda imaš posao svoj, ono, vidiš se s njom 4-5 sati u vrh glave, ono, kad ste... Milice, Anđela! Tako da, se ja verujem u vašu vezu ili ne. Ma koga briga? Nebitno, baš te briga šta drugi pričaju, ozbiljno bolite uvo šta pričaju. Ja sad od Tamares, ja ću da budem Tamares. Čekaj, ako vi verujete u vašu vezu, ne može nikada da vas rastevi. Šaljem tebe, Tamaris. Ljuj, da hoćeš, nije tu. Hvala. Evo, Petrući je poslao. Još sam par stvari, to je kako pričamo. Adama! Zaboravio sam. A sam čuvao Tamaris. Mozak mi u alfa režimu. Njega je Tara Šamar, ali onda on to je tad Šamaris. DJ Šamaris. Pa kuci sve tu, što da prećutim. Ajde, čujemo sada najveću palčicu na svetu. Tako je. Palčica, zvončica. Biću kratka kao što izgleda. Ja ne znam zašto celu noć prozivate ove ljude. Ja mislim baš naprotiv da je njihova veza van serijska. Ovako nešto nismo... Čekajte da čujemo nju. Ne, ovako nešto nismo vidjeli ovdje. Od svih veza koje postoje, mislim da su oni zaista iskreni. Ta njihova energija i spoj, mislim da su baš pokazali ono što oni jesu zaista. Mislim da će uspjeti. Adama poznajemo iz poljnog sveta. On je ne, upoznala sam ga preko nekih zajedničkih poznanika. Adam je, ja sam mislila za Adama da je kao osoba jako pozitivan, ovako lud, da je energičan. Međutim, iz ove veze sam shvatila da je on pomalo psiho. Jako je posesivan, ljubomoran, malo iskompleksiran. Nije onako zaštitnički nastrojen, što je ovdje pogotovo jako bitno u vezi. Tako da, ne znam šta bih rekla, još sve već rečeno. Tako je, nemoj da dužiš. Ko ti to nalazi? Bivši dečko. Eto ti. I samo si njega? Da. Znači, mnogo si ga volao. I dobio mnogo. Jeste, danas stradao je saobraćajne nesreće i to sam eto zabeležila. Koga šalješ? Ostavljam Adama zato što ga poznajem iz poljnog sveta, šaljem tamo. Hvala. Evo, palčica je sačuvala Adama, poslala DJ Šamaris. Sada ćemo da čujemo Anu Spasojević. Ana Spas, dobroveče, Ana. Dobroveče. Stigli su ti pokloni za tebe i Markića. Jesu, hvala podršci za pokloni. Imate mnogo grupa, Ana Marko. Kako? Imate mnogo grupa. Tiše, iz tog perioda su nastale kad... Da. Tiše!
ti znaš da ja ovo ne volim, a i ova nominacija mi je, ne da mi je dosadna, nego mi je pakao dosadna. Znači, spavam ovde, dobro mi nije. Uglavnom su sve već rekli, nemam šta da se ponavljam. Jesu toksični, jedno po drugo, jesu katastrofa, kad su zajedno. Ja sam sa njom... Više svog bivšeg dečka. Ja ću... Opa! Jeste, jeste, Ana Spasić je bila u vezi sa Adamom. Adam, ovde sa amator nije sve. Ti svaki put kad čuješ... Ti svaki put kad čuješ vičeš, nisam znala. Nisam znala? Svaki put kad čuješ vičeš. Stvarna veza napolju. Da. Kao ste Maris? Ana Spasić napolju nestaje. Ona je ovde, dođe na čistilište. Milane, ja znam koje su... Milane, moram da ti kažem, imaju dva zadrugara koje su napolju iz prošle sezone koje su se javila Ani. A ovdje su se polirali i nisu htjeli to šta. Ja kad mi sad pogledo Anu. Neću, pa ti je ni zašto. Ana, ja ti nikad neću odukati, ali Ana je sve frajere napolju pokutao. Ne bi Anu, Ana vrate pa štetu pravi. Što radi mensur, leti u baru, to ti ona radi po Beogradu i po Švici. Dobre, Landara pišora. Nije, nije. Znači, a dugo to trajalo? Pričite vam malo o tome, zanimljamo. Dugo to ste, dugo to? Nije, pa dobro, ali ovdje niko nije kreslo. Koliko ste bili čuti? Ana, koliko ste bili zajedno? Dva meseca. Dva meseca su bili zajedno. Ana i Đugani. Ana i Đugani, evo. Mić je išao na babinu. A slike dva dana. Rakije. Nije malo je. Ma da, to smo bili. Tiše. On je rekao da je to neka kombinacija. Sačekaj. Rekla sam već da nećete ponavljati. A sam čuo kad si gledala seks Tamara i njega, kad si rekla... Nije ovakav bio sa mnom. Ne, nije, rekla sam, ajde idemo odmah da spavam. Pa se s njom sam tu nešto komentarisala. Zašto ona uz te pesme u stoka zadnje nije došla. Boga mi zajebi, ona je odlično krevetu. Ne, rekla da je bio s njom žešći. O, to sigurno. Nisam pominjala to. Nisam pominjala to. Ostavi to, čoveče. Ovde samo ja i Zorica nisu bili u vezi. Jebota, stvarno bi se uznala to, majke. Prošli put isto rekao. Kako se kulirate? Vi bili zajedno, vi se kulirate kao ko čao. Bilo, brate, pre 4 godine, Jovana. Šta ću posle 4 godine da šta? To šta? Patim. Polim ovo. Ne da patim, nego... Dajemo zavete kako... Ana, koga šalješ onda? Tebe. Da ću u tim, jel? Šaljem. Pa ne znam, ajde njega duže znam nego nju, mada mi je sve jedno, šaljem Tamaris. Hvala. Evo, poslala je Ana, sačuvala bivšeg dečka Adama, a poslala je, gospođicu, Tamaris, sad ćemo čuti, Sandru Bakšu. Jesi ti bila sa Adamom? Ne, naravno. Tiše, što naravno? Pa nisam, da. E, Miljane, ajde, molite, moramo nominacije se završiti. Znači, molim vas da se uozbiljite, izvolite. Dobro večer, Milane, dobro večer svim gledalcima. Pa, ja sam rekla da ne želim da ih komentarišem, nisam sa njima u dobrim odnosima od onog momenta kada je... Šta? Odjebi. Od onog momenta kada je Anita lakirala nokte, on je bespotrebno izvređao zbog te neke sitnice, mislim kao da je to ne znam ni ja šta... bukvalo neka sitnica obična, tako da ne želim da imam nikakvu komunikaciju sa njima, ne želim da se nastavim što i to je to. Šaljem Adama, Tamaris ostavim. Baša poslala Adama. Manikir, manikir. Za džabe. Sačuvala Tamaris, sad ćemo čuti Smiljića Marka, MMA, kako ga zove, Brandon. Dobreče. Dobreče. Ja mu svi već uzimam naočar, kaže nemoj to su od MMA, jer posle razmišlja ko je MMA. Ja mogu da dam mišljenje na osnovu dosadašnje priče. E, to bi se sviđa. Sa njih dvoje. Sa njih dvoje, kako se zove, nisam nešto pretjerano puno pričao, ali na osnovu toga što ne pričao mogu da dam mišljenje, tako da prvo ću od Tamaris. Mislim da smo se našli na nekim sličnim talacima, kako se zove što se tiče toga da je ono, bar ja mislim da se nije rodila baš pod nekim brutalnim društvenim prilikama. I da nije, kako se zove, da nije imala ono, ne znam, sve i svašta u životu, da je morala vrlo mlada da osjeti, da krene da radi. I onda iz toga je, kako se zove, osjetila neku, kako kažem, potrebu da uspe u životu, da ostvari nešto i da dobila tu glad. I vidim da je iz toga onako izgrađena jedna ličnost koja, kako se zove, teži ka svojim ciljevima, poštuje i voli sebe, što ne vidim ništa loše u tome. A ako ne volimo mi sebe, neće nas niko voliti, tako da s te strane ne zameram što možda Adam vidi kao neki sredstvo za svoj neki cilj. Možda je tako, znači možda je grešim. I šta sam još teo? Teo sam još nešto da kažem, samo što koliko sam ovdje sedeo, bukvalno ono, stvorio sam misao, ali... E, pa to je greša što stvarate misli. Ne. Treba da vam nadođu. Ne, treba da čujem šta je neko drugi rekao pa da potvrdim, jel? E, ne. Ne, kako Sanja Grujić nju digneš, ona... Možeš ići i na veliku nužu, ona priča i dalje.
Izvoli. Što se tiče Tamaris? Da, što se tiče Tamaris... To... Sačekajte ljudi, molim vas. Si završio. Što se tiče Adama? Što se tiče Adama, mislim da ta depresija, da je to suprotnost... E, za drugari, još jedno vas opominjem. Da se umirite. Umirava me. Sačekaj. Okej. Okay. Ko je uspaće sobi? Okej, okay. Nastavite priču. Uglavnom, teo sam kažem da... Ko ustane od stola još jednom, a da bude dvoje u pušioni i dvoje napolju nedeljnih honorari? Samo da znate, Salma vam pišu, a vi radite što hoćete. Da ta njena glad i želja se stvorila iz tog nekog životnog presinga, to bar ja mislim. A... Šta je to presing? Pa životni presing, to je po meni to što nije imala možda prostora da je roditelji finansiraju da ide, ne znam, na fakultet, na ovo, na ono, nego je morala vjerojatno vrlo mlada da oseti rad i odmah samim time ti se probudi ta neka, kako se zove, životinska, ono, kad nema šta da izgubiš, e, onda sam ja bio u presingu, krećeš da grizeš i da, šta? Onda sam i ja bio u presingu. Eto, a s druge strane imamo Adama koji je trenutno tako izgleda depresivno, ja to mislim da je iz razloga što... On je u depresingu. Realno. Samim time mislim da ta depresija potiče iz toga što možda nije našao svoju svrhu i neko bitisanje u životu, ali, ovaj, ali ima vremena naravno i prostora da, da se pronađe. Dobro, učlanio se i omladinsku zadrugu i... Da, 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 ne, poštujem to. To je stvarno dokazao da on ne živi na račun slave te, tih njegove, njegove porodice. Pritom, Adam ima jako tešku životnu priču koju on nikad ovde nije koristio, da, niti je želao da ovde priča. Ni malo lak život, iako je jako mlad. Da. Super dečko, pozitivan. E, sad ima neki problem, verovatno. Da, to je, možda to neka... Rešit će se ljubav, ajde. Ne, ne, to je neka tuga i to. Ali ovaj, jedino što mogu da ti zamerim, za, taj, za to, kako se zove, hvaljanje, zato što mislim da ne znam koji si rekao auto X6, šta već. Ne, to sam namjerno zato što... Pa ti si tu imaš. Ne znam, ako stvarno to imaš... Kad me neko isprovocira ako se stvarno, na tu neku stvar... Jasno je zbog toga... Na tu neku stranu da, da nemam pojma, uvek ću tako odgovoriti. Pa ne, nego sam teo kažem u slučaju, ako nisi ti to stvorio, malo mi je, mislim ja tako radim, malo mi je bez veze da se... Ne, ne, nemam taj, nego kažem kad budem izašao. Aha, aha, to je onda sam pogrešno shvatio. Ali stan kao imaš na sebi, jel ne, šta ne, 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 isto kad budem izašao. A, onda, onda ništa, onda mislim, glupo mi sad je opet što pričam, jer nikome nije izazvao da, da nemam pojma. Mislio sam da se hvališ kao da imaš to i onda sam teo kažem da ako nisi ti stvorio da mi je malo bez veze, ali... Ne, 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 ne. Stvorit ću ako Bog da kad izađemo odavde. Hvala Bogu, svi ćemo. A što se tiče vaše veze, nekako mi vas dvoje, ono, suprotno, umjesto da izvlačite najbolje jedno iz drugog, nekako izvlačite jedno iz drugog najgore i onda se konstantno svađate, to vam crpi tu neku energiju. S druge strane, posle svađe sve slađe, znači, zato možda vas, to vam je neki stub koji, koji vas, da kažem, drži, ali... Dobar je bio ovo, ja. Čekaj, čekaj. Ti se nekako... Ako, ako može... Čujemo live, live coacha. Ako može Jelena priča 15 minuta, mogu ja. On meni najbolje, on meni najbolje. On je moj najbolje, da mi je. Da se neko ništa ne kaže. Samo što je uopšte, nikad ne... Dobro. Izvoli, sad, možda se baviš nikad izaš. Izgubio sam. On je moj life coach ovdje. Da. Aj, prekite me, ometite, molim vas. Ovaj, da, ovaj, mislim da je problem u vašoj vezi bio što niste imali poverenje jedno prema drugom i onda čim krene pritisak od strane drugih ljudi krenete sumnjate jedno u drugo. A to je zato što nemate poverenja i niste sigurni u tu vezu i onda je zbog toga više puta pucala. A treći put kad je pukla, ti si ovaj, na isti fazon. Na isti fazon je pukla i kad si ustao i krenuo si, ne znam, da jedno drugo pljujete, što svi ovde ih hoće i onda izvlače iz vas. Pokazujete slabost i onda i sole jedno po drugom, kako se zove, kad ste opet spojeni. Da, i onda čim je spao pritisak sa vas, eto šta se desilo, krenulo je sve na bolje. I mislim da vam samo fali poverenja u toj nekoj priči. Ako želite da nastavite da gurate to, i to je bilo to, neću dalje daviti. I još sam hteo da kažem samo jednu stvar. Hteo sam da kažem da čoveku je potrebno 2 godine da nauči da priča, a 50 da nauči da ćuti. Ovaj, poslaću kako se zajedame tebe, pošto mislim da možeš mnogo lakše to da izguraš tamo. Meni je trebalo 3,5 godine da nauči da priča. Tebi, ti si pro... ti čim si se rodio si propričao? Čuli ste Smilića? Okej, sad ćemo čuti Danijela. Danijele, dobroveče. Dobroveče. Bivši, bakši, dečko. I budući. Seksi.